imali smo jednu finu posetu njega i njegovih saradnika sa idejom da se upoznamo, da razmenimo iskustva iz raznih oblasti, iz oblasti lokalnog ekonomskog razvoja, iz oblasti saradnje sa projektima javno-privatnog partnerstva, sa projektima koje smo mi realizovali uz pomoć Evropske unije i prekograničnih fondova. Biće tu još par sastanaka njegovih i naših saradnika, biće gosti i naše privredne komore, biće tu gosti još neki ljudi iz Skoplja koji se sarađuju sa našom privrednom komorom i slobodnom zonom, s obzirom da je 3. maja u Skoplju veliki regionalni skup privrednih, odnosno slobodnih zona Evrope, pa ćemo mi pružiti neku vrstu podrške i know-how i spremni smo za dalju saradnju. Evo, bio je to jedan prvi sastanak upoznavanja. Na prvim sastancima su pozitivni utisci sa moje strane, nadam se i da kolega ima pozitivne utiske i nadam se da ćemo sarađivati i dalje.